tome, hoćemo Schengen, hoćemo mini Schengen sa Crnom Gorom i sa Republikom Srpskom, da nema granica. Mislim da se ne gledaju, da nema nikakvih papira, da idu roba slobodno. Šta je to strašno? Ne razumijem. A šta je to toliko strašno? To kad kažeš, oni odmah kaže, praviš veliku Srbiju. Jel pravi Nemačka veliku Nemačku što je ukinula granicu sa Austrijom? Ha? Neko rekao tako neku rečenicu. Ili Francuska prema Belgiji, gde su Francuzi. Nije. Kaže, to je evropske integracije. A šta su ovo? Ovo su anti-integracije. Znači, malo mi je muka više od ti dvojni standarda, od toga svega, znaš. Oni, sad je već potpuno jasno, žele da nas unište. Mislim, ja to stalno pričam. To je davna ideja, to je, ja sam čitao one knjizi profesorke Smilja Abramov, da je bio taj sastanak 73. godine, Vatikan, CIA i tako dalje. Kaže, Srbi i Rusi ne mogu se modifikuju, vrlo teško se menjaju, mora se eliminišu. I to je ovo što se sad događa. Sa Rusima im ide znatno teže. Znatno teže, ali su smislili onaj stari Bismarckov plan da Ukrajince napuđe na Rusiju, pa što više izgine, dobro je. I sad će da naprave verovatno ovo poslednji čin samoubistva, da uđu sa vojskom u Ukrajinu. Evo, to je danas bio predlog. Da, Macron je to rekao, da. Da, oni su već tamo, da se razumemo. Znači, oni su već tamo, znaš, to je javna tajna. Tenkove Leoparde voze nemačke posade i češke i poljske. Sva ova artiljerija protivvazdušna, to su Francuzi, znaš. Poljaka je poginulo 20.000 vojnika do sada u Ukrajini. Znači, oni već ratuju tamo protiv Rusa. Međutim, slanje sad i trupa, to je svetski rat. Mislim, znaš, Macron očigledno isto ide ka svom političkom samoubistvu ubrzano, pošto već mu je kraj, mislim, izgubio je praktično. On je praktično već bivši predsjednik. On je prvi kome je zakon pre mesec dva, kad je bilo odbijen na prvom čitanju. Znači, parlament nije želeo da razgovara o njemu. Ali su istovremeno uveli zakon kojim se sa 40.000 evra i godinu dana zatvora kažnjava kritikovanje COVID vakcina. Znači, ako ja sad kažem ovo što kažem, da su COVID vakcine potpuna budalaština, da imaju puno nežin efekata, sutra ujutru idemo u zatvor, 40.000 kazni. Evropske vrednosti. To je evropska vrednost. Evropska unija formirala cenzuru, centralnu cenzuru, koja će da prisluškuje sve redom, cenzuriše i da ima veštačku inteligenciju koja će da sve provera. Inače, ono što je lepo, veštačka inteligencija je pukla, naravno. Mislim, propala stvar. Većina firmi koja proizvodi veštačke inteligencije je pukla, znači, taj ovoga, jer to je besmislica u stvari. Suštinski, veštačka inteligencija je besmislica.